Evo ovako, da ne misli neko slučajno da se sudbina zoštenih pasa promenila na bolje. Nažalost, nije, pakao traje godinama koji ja prijavljujem. Dakle, oko 500 dana, to jest 500 puta sam prijavljivao monstruozno zoštenja pasa na oko 130 adresa, a 50-ak adresa su bile učestale prijave sa oko 50-ak prijava po svakoj od tih adresa 50-ak, gde su mnogobrojni dokazni snimci objavljeni. Dakle, tužilaštvo Sombora, a pre svega veterinarski inspektori, su toliko duboko kriminalizovani, neljudi, zločinci, da pakao, nezamislivi pakao pasa, koji je protivzakonit, protiv zakona o dobrobiti životinje, jer veterinarski inspektori nigde se nisu usudili, na čelu sa Danielom Kozomorom, dakle, veterinarski inspektori Sombora, nisu se nigde udostojili, usudili da napišu istinu. Pas je vezan na lancu, ne znam, od pola metara, 20 centimetara, metar, gde je najčešće metar, kao, na primjer, Nikola Tesla 25 i tako dalje, Svetog Save 9, ima mnoge slučajeve, Žarka Zrenjanina 4A, Raša Dinića 17, Raša Dinića BB, obe adrese, da ne nabrem, mogu bi da nabrem 5 minuta. Ne, oni to lažiraju, napišu sve po zakonu o dobrobiti životinja, a tužilaštvo napiše takođe negoni to po službenoj dužnosti, svi su oni čisti, a pakao sa psima traje, ljudi moji. Zamislite to živo biće koje je neretko bez vode, pazite, bez vode, da ne pominjem koru hleba buđevog. Videli ste, dokazane snimke, svi su oni uglavnom bez vode. Na pola metara lanca, metar, da jada, ne može, koje je trčanje? Ne zna šta je trčanje. On ne može da se okrene. Taj pako je nezamisliv. A stići će ove monstrume za ostavljače i ove kriminalce. Stići će kazna. Ja sam siguran. Znači, kad ću ovde stati? Nikad. Ići ću do samog kraja. Sloboda tih životinja, najboljih čovjekovih prijatelja, nema cenu. Ja ću ići do samog kraja. Sve više ću širiti priču, kako u našoj državi, tako i u Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini i u celom svetu. I vi ćete pasti, bit ćete pohapšeni. Ja vam se kunem, vi ćete biti pohapšeni. Ako neko ko je profesor matematike, dakle, nije baš idiot i glup, a potpuno je čist i dobronameran i radi po zakonu, i pre svega čovek, ovo radi iz dubine duše, čista srca, a vi ovako se ophodite, štitite jedni drugi, evo, verujte mi, vi ćete pasti. Ne samo što ćete pasti otkazima, ja ću ići u toj meri da vi zagavite robiju, po zakonu sve, a verujte mi, hoćete. Vi ćete robijati za ovaj pakao u kome su psi godinama zbog vas. Pre svega, veterinarski inspektor iz Sombora, na čelu sa Danijelom Kozomorom, zamenik tužioca Jelana Milić, Vesna Mihaljević Dražić svojim rešenjima, viši tužilac Zoran Divjak Sombora, moraju biti hitno razrešeni, krivično procesuirani i mnogi od njih osuđeni na 3 godine robije, jer su psi stotine pasa i hiljade stotine pasa u Karavukovu. Evo, ljudi pišu i u Somboru isto, niko neće ni da prijavlja, kažu, znaju da ne mogu ništa. Svi dokazi se skupljaju, sve se beleži, snima, povezuje svaki zapis, svake obaveštenje policije. Vi padate, Žaklina Tatalović, novinar, će se uključiti uskoro, nadam se ovo me odgovorila. Vi padate, bando kriminalno.